Bilo je sve regularno, znači nikakvih incidenata ili problema nije bilo, mislim. Šta očekujete od ovih izbora i da li vi redovno odlazite na izbore svaki put? Redovno odlazim na izbore, smatram da je to i građanska dužnost i obaveza, a sad šta očekujem, pa valjda će nam biti bolje, da vidjet ćemo. Da li je sve bilo u redu? Je sve u redu, sve je dobro. Koliko sam ja videla, jeste. U redu je sve, pa nadam se da će oni za koje sam ja glasala da ispune svoje obećanja